hvala ti puno. Ja mogu da se nadam, da znam. U Sloveniju ga baš povezati. Da stijem i cigare i jučer ništa nisam. Šta bi vi radi, šta? Šta hoće? Birgo Vangens. Deki, ili da puniš? Ha? Idem ja na groblje, treća levo. Parcela. Pa evo luks tebi. Hvala, brate. Evo tebi srednji budžet. Hvala. Što? Pa jest. Šta, za mene... Ne znam što ideš tamo i carom pričaš, uče mi isto ono smetalo što si otišla odmah. Šta ima onda tebi govori, hoćemo da pričamo, ti reci neću da pričam i ideš nazad svom mužu. A mene, izvini, da. Sebi će. Ja mislim stali tu. Ne, ne. Da. A ja pričam ovam, izvini sad. Pa ništa, luks je ko luks, ovdje je pojava, kak se kaže. Voli ta lifestyle. Da, isto mislim da me, on mene gotivi. Ja tebe gotivim isto, tako da... Dobri smo. A to što je bio ljubomoran na tebe kad si bio mister, to se zagodilo. Pa dobro, to mene ne dotiče. Ja kad pobedim, pobedim. Šta je to? Kad te psovo je vređao, to se... Nisam njega. Pa ne znam, to nisam čuo. Ali dobro, to... Vane, kosmeroš. On je od... Sam ti dao mu najmanji budžet. A? Ja sam mu zapamtio pa sam mu dao najmanji budžet. I meni dao najmanji. Ja sam pobedio, ako ne, znaš, tako da mene to da... A? Neka se ljuti, ko ima pravo, nek se ljuti. To je njegova veličina. Mala. U onom slučaju je bilo malo. Ne bi trebalo da postupi tako i da se svađa sa limenim i da što mu nije dao, što mu njemu nije dao desetku, što mu nije dao tako da... Ali mislim da si sada, mislim da je bilo prva nedjelja to bila, tako da si sve bolji. Druga nedjelja? Ne, prva nedjelja. Kad je bilo ono? Druga. Tako da si sve bolji i bolji. I samo tako da... Da ti se malo da ga ti jebijem u život! Čekaj, dok Irvo ne dobije mali budžet, daj odmah, molim. Jebe mi se, što se mene tiče, može odmah. Santi, onda samo do WC-a. Daj mi, Santi, mali. Baš ga to interesuje, onako jako. On je upisan. Irvo već upisan na mali budžet. Daj mi. Santi, molim te. Gdje je Stani? Gdje je Stani? Santi, molim te. Svima sve dajem. Gdje smo Slovenci u taj priči? Imaš jednu obi Slovenije i zaobilaziš je. Da, malo ti nije. Idealno. Jebi ga malo. A ja ludujem moje medene. Šta ćeš? E, da, Irmi, kad si već tu. A? Evo, Zanus Pasović. Kako se? A ja rekao za Matu. Hvala. Tebi dajem. Ona isto, mislim da je, video sam isto na za drugu vizi, da je htjela da pobedimo, isto nema ništa proti meni, mislim da nemaš nešto. Jeste bili najbolji, nemam ništa. E ona isto također vidim da nema ništa proti meni. Ali smari brti. Okej, tako da. Hvala. Matura, što je rada za danas? Pusti bre čoveka bre, volim mi briga što neka u konoći usufliraš. Da? Evo, za Pekija. Hvala, Sani. Peki isto jako dobar čovjek. Mislim da moraš da budeš, ne smiješ da budeš toko, mislim, ti si jako dobar čovjek, a mislim da ne smiješ da sebe podcenjuješ, jer smo vidjeli gdje smo bili sada u prošloj nedjelji, ne smiješ da ideš, ne znam, da se nekako, da neke dižeš u nebesa, a sebe da podcenjuješ kao sam vidio. Ako sebi praviš, ti svoj, za svoj stav imaš, i tako mislim da treba, kao što si prema Mensuru bio, tako moraš biti prema svima. I ustaje više. Hvala ti za hranu, jako si dobar čovjek što kuva za sve. Sandi, zove te Karić. Sačekaj, čovječ. Pa ne, tako da... Samo tako da. Nemam ništa da kažem. Pozitivno. Ebra! A? Poslije ćemo. Aj sad malo mali, deli da ti ne ostanu samo mali. Razumeš poslije. Mali. Hotel. Što? Idi ispod starinog jastuka crvenog, uzmi šta će se ti javljati? Ti se javljaj kad budeš tela. Kad ću ti ja redat reć. Kad ja dam reć, ja ću dam. Pa kad ti ja dam reć, ti ću pravno. Ne znam. A se bojiš šta ću ja... Ma ne bojiš, šta mene bojiš? Joj, šta mene briga. Ma gde mene jebete s tim druženi? Ja pamtim, ja. Koža pamti. Al, koža pamti.
Evo, prvi mali za Mensura. Ovaj, mislim da... Sad će se naljutit on. Ne, ja, brate, pa to, ne znam, imati na tebi, na nikoga se nisam ljutio. Pa ne, kažem ovako, mislim da od prvog dana, ja sam te ono, kad smo pošli u zadrugu, znači, zadotivio sam, ali vidio sam da si ono malo drzak prema svima, ne znam, to je takva tvoja narava, znači, kao priroda, kada kažeš, tu si isto malo provocirao, kakve gaće, ovo, ono, to mislim da, mene to ne smeta, ali kad tako vidim, ne znam zašto ta provokacija, ne znam zašto te provokacije, mene je svejedno kako se ti oblačiš, tako da, ako tebi smeta, ne treba ni da gledaš, da se okreneš i odeš. Tako da, evo. Hvala ti, brate. Šta ćemo s ovim parama, Bože? Evo, za Milicu također. Wow, previše novca, glavno. Mali budžet. Žrtve malih budžeta. Eto, vidiš, odmah. Podrkavanje, kao što sam rekao. Eto, vidiš. Pa Milica isto, uz njega mislim da mora malo da i sama da oda, da ne sluša samo Mensura, ali Mensur je takav on. A koga trebam da slušam? Pa sebe. Sebe. Ja ne mogu sve vas. Pa ne sebe, kažem, sebe slušaj. Kako sebe? Pa sebe slušaj, što hoćeš ti napraviti. Pa više sam poslušala sebe i sad ju s njim. Govara da neko sluša sebe u nekim nekim. Dobro, Mensur je tako, on voli da vodi, znači, da ima reč. Da ima reč, znači, da je muškarac, naravno, možda tebi to, znači, možda Delili to smeta, a tebi ne smeta. To je, evo, to je, tu vidim. Da, tako da, tu se vidi. Pa ništa, ono, od početka, nismo imali neki kontakt, naravno, tu je Mensur ne dozvolio, kako se kaže, dozvoljava. Dozvoljava. Tako da, to je to. Hvala ti. Podijelit ćemo ovo sa tobom, ne znamo šta ćemo s novcima odlučiti. Morat ćemo da slatimo. Ja ne znam. Evo, ja bi dao mali Dalili. Tako je. Da li vas nećeš s novcem toliko? Mali ide za Dalili. Ostavi kao žižu za kraj. Čekajte moj. Aj, posavjetuj me što da uradim u svom životu, molim te. Pa ništa, ja bih rekao, znači, mene to zasmetalo, ova scena što si imala sa Dejanom, jako ružno meni, tu si došla i pred kamerom da to praviš, takve stvari ne bi trebalo, ti bi morala, ako bi, kad si bila u izolaciji, ti bi morala reći, alo, ja imam muža, šta imam ja s tobom da pričam, kao što ova Milica tako radi, mislim da, evo, gledaj, Milica, ona je mlađa od tebe, ne znam, 11 godina. Ona je mlađa... A nego što si u šurčak... Alo! Više para... Ovi tvoji kojima si dao najveći budžet... Ovi ti najviše priče... Dobro, Irma, ne smetaj! Ovi kojima si dao najveći budžet... A dobro što ti stavim... Najviše smetaj... Dobro, čekaj... Mislim da ona je mlađa od tebe, ne znam, 11 godina, mislim da morala vidjeti neke njene stavove, ali neke me, dobro, zasmetale su, kao što sam rekao, ali moraš tu, on je moj muž, šta imaš da raspravljaš tamo i hodaš okolo sa carom, ne znam, reci, to mi je jako zasmetalo, tako da. Jesi zaplako? A? Nisam zaplako, ali... Čudi me. A? Ma čudi me da nisam. Što bih plakao? Ja bih plakala da vidim tako. Pa ne biš. Što? Pa to si ti kriva svoja situacija. Tu nije Deja ništa kriva. Ja ne mogu da plačem na svojom sobinom, mogu samo na tuđom. Ne, ali tu Deja nije ništa kriva. Jedino oko sebe praviš sada žrtvu, pa onda da... Ne, ne znam o kome pričaš. Pa dobro, tebi. Ne znam, evo ja ne mogu... Ne moraš čuti, nima jebote! Ti sebe, mislim da sebe sada hoćeš da praviš žrtvu, ne znam što si... Ja u sebe. Juče mi je zasmetalo što si otišla opet tamo, kao što sam rekao, ne znam što si otišla. I onda hodala se s carom, pušila cigaru tu tamo 5 minuta. Pričali ste, ne znam što ti to treba. Tek ću da idem. Što? Tek. Pa što? Tek. Pa zašto bi išla? Zato što bi se išla. Pa zašto bi išla? Ide mi se, jebi to. Onda reci, Dejano, ne volim te više, idem caru i čao. Ne volim te više, idem caru i čao. Jesam ti ispunila želju? Ne, nisi meni. Jesu srećan? Ne, nisam. Pa šta je onda sad problem? Ja sve radim da usrećim ljude, ne pomaže. A nisam srećan, što? Nisam ja srećan. Pa šta tražiš? Ti kažeš, evo reći ovo, ja kažem te opet ne valja.
to praviš. Šta tebe to interesuje? Pa ne, pa tu smo. Šta ti smeta u tom životu da moraš toliko da komentarišeš moj rezultat? Pa nisam, šta sam komentarisao, nikad nisam ni ustao. Daješ mi savjete, ja poslušam tvoj savjet, uvažim ga odmah automatski, bez čekanja i tebi opet ne valja. Pa ne, samo kaže, tako to kažem. Nisam ti ni jednom ustao tu. Pravo si sam, hvala ti na... Mislim da bi ti trebalo i da... Izvini, samo da iskoristim priliku dok je ovaj... Da se obratim produkciji ako može da mi uključi što prije psihijatra, jako mi je potreban razgovor sa psihijatrom. Ne, ozbiljna sam, pa pričala sam i s tobom danas, pa da, nego da iskoristim priliku, tako da potreban mi je psihijatar, molim vas da što prije reagujete kad budete u mogućnosti da me izvedete na taj razgovor i to je to, hvala. I hvala tebi na budžetu, neću te komentarisati, me zanima uopšte. Mnogo mali.